Evo, nalazimo se u ulici Cerskoj. Ovo praktično znači početak radova druge faze zamene azbestnih cevi u gradu. Ova ulica je dužine nekde oko 285 metara, vrednost investicije 2.300.000. Ovo je iz programa KFE-a, jedna od 9 ulica koje će se raditi. Kažem, ovo je sada početak te druge faze. Očekuje nas još dosta posla, znači trebalo bi da radimo i Hrđenešin, Beogradsku, Nišku, Jastrebačku, Braće Veskalović, Stojana Miladinovića, znači dosta ima ulica koje ćemo raditi. Nažalost, od vremenske prilike će zavisiti dinamika radova. Ono što je sigurno, ova ulica će biti završena do kraja godine i pokušat ćemo da svi ti radovi budu bolji i kvalitetni nego što smo imali, nažalost, slučaj sa ovom drugim preduzećem iz Ćuprije, gde smo imali mnogo, mnogo problema. Znači, gledat ćemo da ovo bude brzo i kvalitetno urađeno, a ukoliko vremenske prilike dozvole, vratno neće neke zimske pauze ni biti, radit ćemo ostalo. Mi smo uspeli da se izborimo da javno preduzeće Vodovod izvodi radove. Znači, dobili smo materijal u vrednosti od 260.000 evra, a sve radove će izvoditi, kao što sam rekao, javno preduzeće Vodovod, i to je jedini slučaj od svih ovih gradova koji su u ovom programu. Mi smo opet imali vrednost negde oko 300.000 evra za sve one ulice koje su do sad urađene. Znači, menjalo se pre svega azbest, ali i loša plastika, znači sve one ulice gde smo imali česte kvarove, jednostavno su stavljene na spisak za zamenu. Ja sam pomenuo da je ovo druga faza programa KFE-a. Naravno, taj posao se ne završava, javno preduzeće Vodovod svake godine odvaja dodatno sredstva, sopstveno sredstva, pa ćemo tu priču nastaviti i naredne godine. Znači, svake godine moramo da uradimo par hiljada metara cevovoda kako bi na kraju krajeva potpuno rekonstruisali vodovodnu mrežu. Da vas podsetim, znači, u prvoj fazi je zamenjeno negde oko 3000 metara glavnih vodova, sada u ovoj drugoj fazi je predviđeno 2600 metara glavnih vodova i negde oko 3000 metara priključnih vodova. Sve to daje, čini mi se, poprilično ovako veliki obim ovih poslova. U ovoj ulici bih iskoristio priliku da najavim još početak još jednog projekta. Praktično sa današnjim danom je krenuo i drugi projekat, projekat monitoringa i diskade. Znači, danas su izvođači radova IDAS iz Novog Sada uvedeni u posao. Očekujemo za 6 meseci, znači, da taj posao bude završen, a to podrazumeva potpuni monitoring i kontrolu vodovodnog sistema kako u gradu, tako i svih 17 sela. To nam je jako značajno, jer sada praktično u ovim selima nemamo direktnu vezu, nemamo podatke, a ovaj sistem će nam omogućiti da merimo protok vode, pritisak, hlorisanje, rad pumpi, znači jedan savremeni sistem koji ipak označava, čini mi se, jedan viši stepen organizacije javnih preduzeća. Da li postoji izgled da u narednoj godini ostali projekti iz KFE-a budu konačno gotovi? Ono što evidentno je preostalo, a što je možda najveći problem, to je rekonstrukcija crpne stanice Berelovac. Nažalost, tu jednostavno imamo problema sa ministarstvima i sa dozvolama, projekat je gotov i ja ne mogu da znam kada će to biti gotovo. Pokušat ćemo da makar u 2016. godini završimo projektnu dokumentaciju, papirologiju, dozvolu i sve ono što je potrebno da bi se raspisao tender. Znači, kao što sam rekao, od tri projekta evidentno je da ćemo otprilike za 6 meseci dva imati potpuno završena, ostalo je samo taj treći, znači rekonstrukcija crpne stanice. Poslednjim put ste rekli da ne samo grad, već i selo. Da, ja sam rekao kada je u pitanju monitoring da će ono obuhvatiti sva 17 sela koja se nalaze u sistemu vodovoda. Naravno, ukoliko se ta funkcija sa selima bude širila, tako ćemo i mi naš sistem širiti. Gde je trenutno kad se selo u pitanju, šta je aktuelno? Što se tiče sela, trenutno se radi kaptaža u selu Vojdegovac. Znači, to je ono što je aktualno kada su u pitanju sela. Još jedna investicija koju bi trebalo da završimo za nekoliko dana, to je poboljšanje vodosnabdevanja u ulici Ciklama, to je druga zona, treća zona. Znači, tamo 20 kuća ima problema leti kada je u pitanju vodosnabdevanje. Oprema je stigla, pumpe su znači došle, ostaje samo da se izvrši priključenje na električnu energiju i nadam se za nekoliko dana da je taj problem rešen.